I dalje ćemo o grudima, ali iz kog ugla? Dakle, ovo je vest koja je juče onako protutnjala medijima. Bez grudnjaka na javnim bazenima. I moguće je, ali samo u Berlinu za sada. Tako su odlučile vlasti nemačke prestonice i to tek posle žalbe žene koja je izbačena sa bazena na otvorenom jer je bila bez gornjeg dela kupaćeg kostima. Onda se tužbi pridružila još jedna žena koja je bila upozorena da ne sme da bude u toplesu na zatvorenom plivalištu. Sud je na kraju zaključio da su obe gospođe bile žrtve diskriminacije. I ovo je, barem kako prenose svetski mediji, korak napred ka jednakosti polova i predstavlja deo kulture slobode tela i ima korene još iz 19. veka. I sad je moje pitanje, da li se toplesom postiže jednakost polova? Koliko je uopšte primereno da se žene bez gornjeg dela kostima kupaju na gradskim bazenima? Da li bi ovakva odluka mogla da prođe recimo u Srbiji? Šta mislite? Evo, mi ćemo ovoga jutra o tome da razgovaramo sa mojim gostima. Profesor dr. Aleksandar Milošević, urolog, seksolog, i Željko Mašović, on je psiholog. Kako ste? Dobrodošli. Dobrodošli. Ja bez poljubio, ali ne smo. Pa nemojte da se ljubimo. Sme da se ljubi od ove korone. Može. Ja ne verujem u koronu. Da. Recite mi, evo profesore, dakle, muškarci u kupaćim gaćama, je li primereno da žene budu samo onda isto u gaćama bez gornjeg dela kupaće kostima? Pazite ovako, ja sam uvek za jednu diskreciju i skrivanje seksualnosti koja treba da se izbori kad krene. Znači... Ajde sad malo da mi je i to objasnite. Znači, nikako nisam za muškarce bez gaća i žene bez kostima. Nisam za, jednostavno, za nudističke plaže. Više volim da to bude diskrecija jedna i da to bude nekako ipak malo skriveno, jer onda je mnogo lepše. Dobro, ali pazite sad ovako. Dakle, koji je ugao ovde? Ovde nije ugao da bilo koga želi da provocira. Ovde je ugao, dakle, šta se desilo u Nemačkoj? Žena kaže, ušla sam na bazen u gaćicama i muškarci nose gaćice, je li tako? Gaće, nije važno, šorceve, donji deo. Želim jednakost među polovima. Zašto me diskriminišete tako što ćete me terati kao ženu da nosim gornji deo kad to ne nose ni muškarci? Dakle, smo počeli u svemu da preterujemo. Pa, mislim da smo počeli u svemu da preterujemo. Gornji deo žene ipak su dojke, nešto što je muškarcima vrlo privlačno, jer na kraju se rode tako da moraju da sisaju. Pa i žene moraju, mislim, i devojčice moraju da sisaju. Ne moraju, ali moraju, pa bebe. Nisam za to da moraju. Pa ženama nisu privlačne ženske grudi, razumete me? Pa, sloboda je bitna. Jesu ove žene diskriminisane bile tako što su ih izbacili i tražili im da obuku gornji deo? Jesu, jesu. To je njihova stvar. Znači, sloboda je, rekao sam, bitna. Prema tome, to je njihova odluka da li hoće ili neće. A čekajte, onda profesore, pojavit će se neko ko će da kaže pa ja hoću bez gaća da budem, nemojte da me diskriminišete, da me terate da se oblačim na... Pa dobro, ali neko će reći ja hoću da kakim na terazijama, mislim. Znači, treba nešto malo bar ograničiti, je li tako? Pa ne znam, pitam vas, zato sam vas izvala u goste. Mene je ovo zbunjujuće, ja ne znam kako da vam objasnim, uopšte ne znam ni šta da mislim, da li je to okej ili nije okej. Sloboda tela je nešto što je sigurno zagarantovano i treba da bude i ljudi treba da podrže to, ali stvar i stav čoveka je nešto što teško je sad proceniti da li on hoće da se prikaže skroz ili neće, da li će da izvadi penis i da ga stavi na sto, pa što je srpska običaj da se kad nema argumente da kaže ajde da stavimo penis da vidimo ko ima veći. Znači, jednostavno mislim da treba malo diskrecije uvek. Dobro, dakle, ajde ovako,
zašto je okej na plaži biti u toplesu, a nije okej biti na bazenu, otvorenom bazenu? Pa, mislim, ja ću se složiti sa profesorom i sa svim, super su slobode, sve to u redu. Suština je šta je iza tih sloboda. Znači, to, mislim, sad, kako bi rekao, svako može da radi manje više šta god hoće dok ne ugrožava nekog drugog. Ovo što je profesor rekao, znači, pitanje je ovaj, kako bi, mislim, na plaži ne morate da budete baš mnogo blizu te neke osobe koja je u toplesu, pa kako bi rekao, ako vas nešto uzbuđuje, možete se sklonite pa da se ne uzbuđujete. Pa dobro, nisu ni bazeni mali, nisu pa, u kadi. Ali, pa da, sad tu dolazimo do pitanja šta je tu zapravo se desilo. Mislim da je suština pobune te gospođe bila u tome da ona želi da kaže kako su muški grudi i ženske grudi ista stvar. E sad sa tog nekog stanovišta nažalost nisu. Mislim, možemo sad mi da kažemo da smo potpuno isti polovi i ne znam šta, ali to nije tako. Znači, sekundarne polne karakteristike muške i ženske su različite i imaju različitu konotaciju. I samo, znači, nije to sad prva priča o tome, znači to što kažu od recimo prošlog veka, početka ovog veka ili kako god, mislim ne ovog nego onog prošlog veka, su se borili za ta prava. Međutim, 50. godina je u stvari krenula ta priča, 50. godina 20. veka, our bosoms are our weapons. I onda je išla ona varijanta do 60. godina kad su palile žene brushaltere i tako dalje, ali nijednoj baš nije palo na pamet i ne znam, Lady Godiva koja se skidala i ne znam, jahala gola i tako dalje. Hoću da kažem, to su neke pobune koje, nažalost, nas uvode u ovu situaciju gde mi živimo u jednom aseksualnom društvu. To je suština priče. Aseksualno. Nažalost, aseksualnom društvu. Što je više seksualnosti po naslovnim stranicama, novina, po televiziji, po ne znam nija čemu, to su ljudi manje seksualni. Ja, mislim, nažalost ili na sreću, radim sa adolescentima, sve, znači, kako bih rekao, njima je sve draže, i fetiš, i aseksualnost, i homoseksualnost, i biseksualnost, i ne znam kakva seksualnost, transseksualnost, samo da ne bude seksualnost. Iz nekog straha, ne znam, evo ja pokušavam da utvrdim već godinama i nije mi jasno, znači radim čak i Kobajagi neka longitudinalna istraživanja onako za svoju dušu, ali nije mi jasno. I šta ste zaključili iz tih istraživanja? Pa zaključio sam nažalost da je strah taj koji preovlađuje. Nekakav strah. E sad, ja taj strah povezujem na osnovu toga, kao što se radi, ja sad kažem, nisu to sad neka istraživanja koja bi bila dovoljno validna naučno i ne znam šta, ali u principu, znači, oni zapravo su pod velikim pritiskom da treba da budu nekakvi, pošto ne mogu da zadovolje to kakvi treba da budu, onda im je rađe da budu nikakvi. Eto, to je nekako moje neko stvarno. Dobro, ali bravo, šta je... Bravo, da, bravo, bravo, bravo. To, kako je lepo čovjek objasnio. Playboy kad se ugasio, kad se ugasila erotika, kad je počela pornografija da bude glavna, onda je upravo to izazvalo da... bolje da budemo nikakvi nego onakvi kakvi su prikazani na pornografiji. To ne možemo da postignemo. Ne možemo da postignemo to. Yeah. I to je katastrofa. Mislim, jednostavno to je totalno negativan uticaj. Ja to pričam često. Prema tome, jedna blaga skrivenost. Ali čekajte, zar nije to i do načina vaspitavanja, odrastanja i tako dalje? Dakle, Nemci... vi možete da vidite, pa ne znam, i u njihovim novinama oni odu na jezero neko, oni su svi polugoli, goli, tako odmaraju. Kod njih se u saune je kultura da idete goli, za nas je to potpuno nezamislivo. Dakle, mi smo prosto sa drugačijeg podneblja. Jel bi ovo za nas bila revolucija da se desi, recimo da neko kaže, e, da znate, zbog izjednačavanja polova, položaja žena u odnosu na muškarce, od danas na tašu sve žene koje žele mogu da budu u toplesu. Pa dobro, to je, opet smo rekli, sloboda. Naravno, sloboda odluke i jednostavno mogu i ne treba osuđivati. Dobro, a ko je odlučio, a sad da vas pitam, dakle, na osnovu čega, a sigurna sam da bi se to desilo, recimo danas na tašu, kada bi došla neka žena, skinula se u toples, nju bi izbacili. Ili bi je zamolili da se obuče. Pa dobro, to je... Ko je to
ko je to odredio da vi ne možete da budete u toploj sudi? Pa mi smo ipak jedno društvo još uvek koje ne može da tako lako prihvati sve te slobode života, je li tako? Pa kako bi imamo golotinju, mi imamo reality, šta ne možemo da prihvatimo? Pa mi smo prihvatili šta nismo prihvatili. A imamo, kako da vam kažem, neke moralne kriterijume koji su na izuzetno visokom nivou kada je reč o svemu što nije medijski izloženo. Ja mogu da govorim o onome što mislim da je dobro za društvo. A to je da postoji jedna diskrecija. Ipak, znači, nisam za to da se kaki na ulici, da se prikazuje sve ono što čovjek ima. Više sam za to da se malo skrije nešto, pa da se pokaže kroz vreme. To je vaš stil. To je moj stil. Vaš senzibilitet. I moje mišljenje. Moje mišljenje nije stil. Da se skrije, pa da se pokaže. Ali nije zabranjeno. Kad treba. Šta? Ali nije zabranjeno. Ali nije zabranjeno. Da, ali šta znači danas sloboda tela? Za koga? Za Nemce ili za Srbe? Mislim, za ljude. Jer slobodu tela ograničavaju i vera i, ne znam, podneblje na kojem živite i zakoni. Ja mislim da je to isključivo stil i isključivo jedna emotivna pristup tome. Evo, ne znam šta će kolega reći, ali mislim da je to jednostavno stil života. A sloboda tela ne znači da se otkrijemo i da se onako pokažemo potpuno, nego je stil jednog ponašanja, druženja, odnosa nekoga, skrivanja nekoga blagog. Znači, ne otvaranja odmah. Da. To je sloboda po meni tela. Ma ne, sigurno postoji neki pravilnik. Ako se svi skinemo goli i šetamo po gradu, ne znam šta će biti u ovoj zemlji. Da. Ma dobro, mi nismo ni blizu, nego mene interesuje gde smo. Mi smo, nažalost, smo mi dalje od njih dosta. Da. Drugo su Nemci, nažalost? Pa zato što, kako bi rekao, to su one varijante kod njih kad malo, ono, grane sunce, 20 i nešto stepeni, oni se poskidaju u gaće i skaču u fontanu. Znači, mislim, gde god se pojave. Hoću da kažem, ti generalno severozapadne, znači, kulture su došle dotle da pod pritiskom onoga u čemu mi tek sad lagano počinjemo da živimo, dolaze do toga da im treba, kako bi rekao, ono, eksplozija sloboda i onda je to to. E sad, kako bi rekao, taj Berlin kao Berlin je centar zapravo neke, ajde da kažemo, underground kulture, bar po mom nekom mišljenju, koliko se ja nešto sećam, ako se nije nešto značajno promenilo, i to naročito onaj bivši istočni Berlin, tako da tamo ima ovih skvotova i tako nečega što su ljudi zaboravili više da postoji, tako da vrlo interesantno. Pa mislim, možda u skladu s tim je i to okej. A čekajte, recite mi, jel kada je plaža, baze, nije važno, neki javni prostor, što nije ograničeno recimo samo za nudiste. Znate da uvek su nudisti, kao ovo vam je deo za nudiste, oni su ko izolovani, jeste. Imate ih i Nadi, Cigali u krajnjoj liniji. Ovde i kao svi prolazi kao, tamo su nudisti. Dakle, to svako uvek pogleda ko šeta. Raščeprkaju onu šumicu pa malo pogledaju koga ima. Da, pa mislim, svi to rade. Ali, je li nudizam biti u toplesu? Pa ne. Ne, ja? Ne. Nije ista, kako bi rekao, nije same ball part, ono, nije ista to priča. Znači, ovo je upravo ta varijanta, znači, hoću da budemo isti kao polovi. Tako je. Kao polovi. I to je ta neka priča. I s te strane ja i tu gospođu i verovatno njene te neke koje je podržavaju razumem. Ono što je nudizam kao ideja, sa nudizmom ne ide samo to ja sam se skinuo, nego, znači, ide i obično ili vegetarijanstvo ili veganstvo, ide, ne znam ja, zaštita delfina, ide svašta nešto sa pravim nudizmom, govorimo o pravom nudizmu, sa pravim nudizmom ide ova naked and afraid varijanta, znači, preživljavamo goli, pa šana Bog, da, znači, sad ćemo se ponašamo kao preistorijski ljudi, međutim, preistorijski ljudi ipak pokazalo se ono i pre 6-7 hiljada godina su pravili neku odeću
i to su se vrlo trudili da naprave one male neke iglice da bi to zašili. Neandertalcima recimo nije trebala garderoba nikakva, pa oni izumreše, a mi se oblači smo pa prežive smo, ne znam. Pa mislim, ne znam šta bi... Znate šta je najveći problem, ovo što profesor pokušava da kaže, ovo malo prikriveno, malo ovo, malo ono, mislim da to jeste suština, ajde da kažemo, te neke ljudske seksualnosti, zavođenje. Možeš ti da me zavedeš i polu go i polu obučen i preobučen i go, ali u tome je suština. Ako ti meni dođeš i pojaviš se, teško da ćeš da me privučeš. Mislim, u tome je razlika. I mislim da tu ženu uopšte nije bilo briga da li će ona nekog da privuče. Ona je došla sa stavom da se bori za ženska prava i to je njena stvar. I uspela je da privuče pažnju. Dakle, šta je danas, šta su danas muško-ženski odnosi? Tragedija. Htela sam da vam postavim pitanje, ali sam je pitanje. Jesam odgovorio na pitanje. Kako tragedija? Pa evo, pitajte profesora koliko on ima klijenata koji udaraju glavom u zid od žena generalno. Ne od svojih, nego od svakakvih. Što udaraju? Od svakakvih. I isto to žene rade od muškaraca. Šta to znači? Pa došli smo u situaciju, nije to od skoro. To se gradilo, gradilo. Ne, ali ne razumem što udaraju i žene i muškarci u glavu. Zato što, evo, opet ista stvar. Imate pritisak da nešto bude nekako. Primera radi, imate pritisak da budemo sad svi ravnopravni. Dobro. Neka žena ne želi da bude ravnopravna. Neki muškarac ne želi da bude ravnopravna. Možda taj muškarac želi da, ne znam, radi kućne poslove, a žena da, ne znam, vozi kamion. A možda ta žena želi da ono, nešto sredi kući, skuva ručak, a da taj muž ode, vozi kamion i da ga ne vidi 6 meseci. A on je nekako kući. Možda ona želi danas da prošeta dete, ali on hoće da prošeta. Hoću da vam kažem, pritisak na to da budemo potpuno ravnopravni, što ne znam čak ni šta znači, stvarno više, apsolutno ne znam šta znači borba za ravnopravnost kad je ravnopravnost više nego prisutna. Ne govorimo sad o ovim zemljama tipa Katar i ovo ono gde se seku nosevi za, ne znam, prevaru i ne znam šta se radi, nego govorimo o normalnim, ovim kao polunormalnim zemljama u koje valjda spadamo i mi, mislim. Ja stvarno ne vidim neravnopravnost. Ne vidim potrebu... Znam, a kako ne vidite? Evo, recimo, izašlo je istraživanje. Sad ću vam pokazati. Evo, ovo je recimo bilo istraživanje koje je rađeno, ja sam prošle nedelje o ovome govorila u programu, dakle, o ekonomskom nasilju. Centar za mame je objavio istraživanje. Dakle, ženama daju džeparac. Muževi određuje koliko mogu da potroše. Svakoj 10. mami u Srbiji partner ograničava pristup novcu, dok još 14,2% muških partnera podrazumeva da ima pravo da određuje koliko vam je novca, odnosno ženi, koliko je novca potrebno. Tako da ne vidim tu da se nešto... Ja ću vas da pitam, kako bih rekao, kao osobu koju prilično poštujem i tako dalje, da li vama može neko da određuje i koliko ćete vi da imate džeparac? Ako ste ravnopravni. Naprimer. Znači, vi imate svoj zarad. Hoću da vam kažem, ajde sad, ja stvarno ne bi da ulazim u bitku sa mamama. Znam, ali da vam kažem, nisu svi u... Pa ne, ali nije ovo bitka. Nisu svi u istoj situaciji, nisu svi istog karaktera. Kako da vam kažem, neko se u životu pređe, nekoga prevare i tako dalje. Dakle, ali ovo je, ovo je ogromna cifra. Jeste, ali ne možemo se vezivati za te podatke. Ja se stvarno izvinjam što stalno nešto tu, ja kao tupim, ajde da kažem ljudski, suština priče istraživanja se prave, statistika je naša dika, što poželiš, to naslika. Određena istraživanja se prave sa ciljem da nešto prikažu. Ja sam ovde bio kod vas u studiju sa gošćom koja je napravila neko istraživanje za šta god sam se uhvatio, znači vezano za njenu ciljnu grupu, za ovo, za ono, ona mi je dala neke, kako bi rekao, prilično nezadovoljavajuće odgovore, da budem onako kulturan, da ne kažem nešto drugo. Vi imate sad, mislim, sad se izvinjavam, sad pravimo ozbiljnu priču od neke priče koja ne bi trebala bude ozbiljna, ali mi sad sve vreme imamo priču o femicidu. Jeste. Jeste. Zato što je, ne znam, 9 žena, ne daj Bože, mislim, ubijeno. Ubijeno od početka godine. Jeste katastrofa, potpuno. Katastrofa, da. Ali hoću da vam kažem sledeće. Kad uzmete statistički, sad opet kad bi neko hteo da radi statistiku, znači, 7 puta više muškaraca je ubijeno.
u tom istom periodu. Ali ne od strane žena. E, pa sad, da li od strane žena, niko ne istražuje da li su od strane žena ili od strane muškarca. Ove žene su ubili direktno njihovi partneri. To je tačno. Ljudi sa kojima su imale decu, sa kojima su živeli, od kojih su želeli da pobegnu i tako dalje. Sve se slažem. Ali onog trenutka, ako vi napravite da je ubistvo nekoga, na osnovu toga, na primjer, da li je njegova rasna pripadnost ili ne znam šta, drugačije od normalnog ubistva. Normalno ubistvo je katastrofa, već. Ako nije katastrofa, ali ovo je postao manir u Srbiji. Za dva meseca. I opet, slažem se. Devet žrtava imate. I opet je to posljedica, nažalost, toga što mi živimo u jednom neslobodnom društvu, neslobodnom bilo po kom osnovu, živimo u društvu gde, kako bi rekao, imate samo polove generalno, vezano za sve, da li je desno, da li je levo, da li sam za to da se nešto gradi ili da se ne gradi, da li sam za to da se nešto pomogne ženama ili da se ne pomogne. Ako ja stanem na stranu, recimo, žena i kažem da žene treba zaštititi na svaki mogući način, kako bi rekao, onda ja ispadam da pripadam kao, ne znam, ekipa sam sa feministima. Kad se pobune neki, kad se pojave muškarci, recimo na protestu nekom ženskom, kao što je bio ovaj sad, znači za 8. mart, znači, kako bi rekao, oni su, svi su rekli za njih, vidi ovi kao šta će ovi... Šta su rekli? Dajte izraz. Katastrofa su komentari uglavnom. Ima komentara koji su kao njihova ekipa i oni kao njih hvale, ali uglavnom su komentari katastrofa. A trebalo je tamo da bude više muškaraca nego žena. Jer suština tog 8. marta nije to da žena dobije cveće i da ne znam šta. Suština 8. marta je bila, koliko se ja nešto sećam, da se izbori za osmočasovno radno vreme, da se izbori za subotu i nedelju slobodno, da se izbori za to da Emma Goldman sa svojih 16 godina ne radi 18 sati, znači u tkačnici. To je bila poenta. Roza Luksemburg i ne znam šta. To smo mi zaboravili. Sad je ideja to... Nisam dovoljno plaćena koliko muškarac. Stvarno ne znam. Ako to postoji, to je kažnjivo zakonom, to je krivično delo. Ne može postojati razlika između istih zaposlenih na istom poslu za platu. Pa ako postoji... Mislim da je žena moćnije biće od muškarca i potrebnije za ovu zemaljsku kuglu, jer ona može da rodi, muškarac ne može. Mislim, još uvek. Ravnopravnost, ono što traže žene, je na neki način pogrešno, jer su one moćnije. Samo treba da prikažu to i ako preterano prikažu tu svoju moć, onda će muškarac biti jako slab. Ali postoje već muškarci slabi? Kako ne? A muškarac je mnogo slabije biće. Ne, ali jel postaju, dakle, nekada je pojam muškarca bio macho man, jel tako? Pa, danas, već više kad vidite macho mana, kažete ga vidi ova sirovine. Sad je smešno, ali definitivno je stvar na vašoj strani, jer vi se sećate srednjeg veka kad su žene spaljivane na lomači, kad su sve slobodoumne žene bile veštice i tako dalje. Prema tome, vi polako preuzimate stvar u svoje ruke. I samo treba to polako da radite, da ne radite tako naglo i brzo. A što polako? Da vas ne bismo muškarci iznervirali? Da nas ne bi ubili u pojam. Dobro. Jer ako nas ubijete u pojam, onda nećete imati muškarce koje volite na neki način. A različitost je najvažnija stvar. Znači, najvažnije je da budemo različiti. Je li tako? Apsolutno je najvažnije da budemo različiti i da se poštujemo. Da će neko nositi brushalter ili neće, to je njegova stvar. Ali na neki način on sebe prikazuje na bazenu tamo. Ako ima problem sa tim, to je njegov problem. Zato što je to uradio na bazenu gde nije treba da uradi. Jednostavno, opet se vraćamo na sve ono opšte i jednostavno različitost je bitna. Mi se razlikujemo, nemojte da ubijete muškarce svoje. Dobro, ali počeli smo ovaj razgovor od toga da toples kod muškaraca izaziva neku vrstu uzbuđenja. Jedna od najvažnijih problema seksualnih muškaraca je strah od neuspeha. Dobro. Znači, da li mu se digne ili se ne digne. Dobro, razumela sam. Tu žene nemaju taj problem, tako da one mogu da...
manipulišu, mislim. Ne, ali pitam vas, dakle, je li problem zašto ne žena u toplesu na maloj kvadraturi zbog toga što muškarac šta, ne može da izdrži? Ako je problem, onda je problem. Znači, ona to sama procenjuje i bit će kažnjena i neće biti. Meni ne bi bio problem da vidim i golu ženu. Ja bi uživao da je gledam i... Ali za društvo, šta je problem? Zato vas pitam, dakle, nemojte žena da se skida da ne bi muškarca, šta? Pa evo, upravo govorim o tome. Znači, crkva je spaljivala žene svoje vremeno. Sad se vreme menja polako i žene postaju i pokazuju svoju moć. Samo žene treba da budu svesne da su moćnije od muškaraca. I kad budu svesne, onda će čuvati svog muškarca. A ne pričamo o muškarcu, pričamo o ženi. Znači, pitam vas, profesore. Pa ja vam žena lepo kažem da bude da u toplesu da ne bi izazivala moćnije, muškarce, jel? Da su moćnije od muškarca. Kakve ima sad veze moć sa toplesom? Pa to je njihova stvar. Pa da, zato... Sloboda je njihova, da će se skinuti u toplesu ili neće. To je to, to je njihova igra. To je njihova manipulacija. Jeste. Da će se skinuti ili neće, ili žele da se skinu. Ko im brani to? Ako im taj ko im brani, to je stvar ukusa i stvar uslova u tom, na tom bazenu, ako je to bilo na bazenu. Na bazenu, to je šef bazena zabranio i rekao da ne može i to je njegovo pravo. E, ali da vas pitam, recimo, bilo je, skoro je bila jedna manekenka, jedna od najpoznatijih na svetu, ne znam, živi se troje, četvoro dece, četvoro, recimo, i oni svi šetaju po kući goli. I to je bilo u svim novinama, svi smo se zgražavali i svi to znaju. I ona i bivši muž i ne znam sad novi muž, da li svi šetaju goli i tako dalje. Dakle, jel postoji neko ograničenje, to je pitanje za obojcu, do kada recimo roditelji treba da kupaju svoju decu, do koje godine ta deca mogu da gledaju svoje roditelje gole, jel postoje neka pravila? Ne, nema tu pravila, ali u principu emotivni odnos sa decom mora da postoji. Ja sam konkretno svoje zadnje dete, sina, ronio i on je naučio da pliva sa 2 godine zato što je sačuvao refleks nedisanja u vodi. Jer sam ga u kadi stalno zadavljivo držao ga po 30 sekundi, 40 sekundi pod vodom. Znači, to je stvar vaspitanja. I to je... I on je naučio. Pa u Grčkoj su se ljudi padali u nesvest kako on sad 2 godine pliva. Jeste, to je stvarno čudo. Ja ga bacim u vodu i on izroni. Šta će? Zato što prirodno jeste da on pliva, da, nego poenta je u tome što... Pa, zato što je on rođen u vodi. Da, beba je, da. Da, ali... Ali ovo što je pitala i ona, zanimljivo je pitanje, zato što vrlo je teško odrediti granice. Ako se uhvatimo, znači, za one neke, ajde kažemo, periode razvojne, kao uzrasne, jedini zapravo opasan period, ajde kažemo, baš onako opasan psihički po dete, bio bi taj neki period... Pa dobro, pubertet, da, da vidi majku, ali ja bojim se da bi bio pre ova edipalna faza. Znači, dok je on u tom nekom uzrastu 3 do 5, znači, to je pipa... Bravo, ovako psihijatri kažu. Razvod je najbolje do 3 godine ili posle 20. Da, pa ima smisla. Jer to utiče na dete, naravno. Upravo to. Da, ali čekajte, hoćete da mi kažete da do 3. godine... Nije problem da mama hoda gola kakav god, da ne znam šta. Između 3. i 5. ako bi mogla se suzdrži, ne bi bilo loše. A od 5. Posle 5. kreće latencija do negde 7., 8., 9. tako da opet može da radi šta hoće i onda ulazimo u pubertet kad opet treba malo da radi. Kad je ludilo. I to je tako. Dobro, a sad ste rekli mama da šeta gola pred sinom. A tata pred ćerkom isto, da. Isto, isti period. Ista stvar, zato što devojčice imaju na tom istom uzrastu taj Elektra sindrom, to je manje više ista priča, samo kontra. I to je otprilike to. Znači, zbog psiholoških problema koje deci mogu potencijalno da se pojave. Mogućih potencijalnih. Znači, ne sad da je to kao pravilo, ali teoretski, ako ćemo teoretski, ako ćemo nešto sad da određujemo granice, to je otprilike to. A obrnuto, do kada roditelji treba da objašnjavaju deci da je potpuno normalno da su pred njima goli? Pa ja mislim da tu nema šta da se objašnjava.
Upravo je to. Bravo, to je profesor, nema, to je profesor rekao, znači od stila, od toga kako stila, funkcioniše bravo, porodica, stil, to je stil vama života. Je normalno, recimo, ne znam, u tamo onim preperskim familijama po Americi, ne znam, po Nebraski, ne znam, Arkansas, Arizoni, znači tamo dete uzme pušku, onu automatsku sa 3 godine i puca tamo, lovi neke jelene, nešto. Mislim, kako bi vam rekao, zavisi. Tamo gde su bili stil ljudožderi, života. Normalno je da su svi ljudožderi. Mislim, ajde, a kad kažete stil života, šta golotinja koja je konstantna, recimo, proizvodi, recimo, evo, uzmem u obzir da vi kažete, objašnjavate svom detetu i kupate ga s 15 godina. Šta to proizvodi psihički kod tog... Ne bi valjalo da ga kupate sa 15 godina. Ili devojčicu. Nisam razumeo totalno pitanje, ali golotinja ne predstavlja ništa za dete malo. Da. Jer normalno da je golo. Ali pa zato sam vas pitala koje su granice. Jel treba kupati dete od 10 godina? Ne bi valjalo. Ne. Ne? Ne, ne, ne. A zašto ne bi valjalo? Pa mora samo da prevlači kožicu, ako je muškarac u pitanju, mora da nauči neke stvari. Znači, postoje neki razlozi, zato vam kažem, nije samo stvar stila, nego postoji i zdravstveni razlog, je li tako, psihološki? Pa postoji, da. Postoji? Pa postoji, mislim, ali opet kažem, znači, vi, kako bi rekao, stila i vaspitanje. Opet je stil i vaspitanje i opet se vraćamo na to da postoje, mislim, kako bi rekao, određene neke muslimanske sekte, pa i... Ajde da kažemo, jevrijske sekte isto koje, znači, podrazumevaju da je normalno do, recimo, 13. 14. da se dete kupa. Mislim, da ga kupa majka ili otac da kupa će, mislim... A sad ste rekli sekte. Pa, zato kažem, znači, zato vam kažem... Pa dobro, do koje godine je normalno da roditelji kupaju dete? Pa mislim da je krajnja neka godina, znači 9 godina, to je krajnje zato što tad se završava ta latentna faza i stvarno bi trebalo, mislim, izbjegavati. Ja razumem da je teško, mislim, kao ono, tata malog deteta, teško je da sad vi njega pustite da on to sam sve nešto, ali bolje sam, pa kako bi rekao, kad ga bude nešto peckalo, smetaće mu, misli da je samo ranije. Znači, dete samo oseti. Pa je upravo to. Kad treba da sakrije sebe, treba slušati dete. Dete ne treba pretjerano vaspitavati, a vi treba da pratite njegove osjećaje. On sam se povuče, sam uzme telefon, sam uzme da se kupa, ali ga treba usmeravati. Naravno, da čovek treba da usmerava svoje dete, da treba da prevuče kožicu za muškarca, pogotovo za devojčicu da opere, je li tako, se kako treba, da se kupa i to je to. I to je to. I za kraj me samo interesuje, žela sam još jednu temu da stavim pred vas, dakle, ne znam da li ste ispratili Rambo. U Crnoj Gori je voditeljka tužila Ramba Amadeusa za seksualno uznemiravanje, ako se ne varam. Dakle, jel znate šta se desilo? Ne, ne znam. Dakle, ona je Rambo obavez... je moj idol. Da. Tako da ne mogu. Pripazite, profesor. Da, pa Leila je navela da je Rambo imao neke skeptične komentare, ali i na kraju priznanje učinjenog, dakle, na društvenim mrežama se pojavilo u stvari da je ona izašla i rekla da je on nju neprimereno udario po zadnjici. I juče je on imao saopštenje. Ajde, sad da ne prepričavam profesoru sve, ali rekao je da... Žao mu je, ali neće se izviniti. Neće da se izvini, ali nije to, nije to čak ni to je očinski najvažnije. Bilo. To je očinski bilo. Udarac po zadnjici. Očinski? Pa kako ne? Pa zar nije to neki očinski postupak da nekoga opomenete, da nešto nije uradio kako treba? Šalite se sad, profesore, da biste bili zabavni, sigurno. Pa, možda se šali, možda ne, ali meni to nije nikakav napad, udarac po zadnjici. E sad, ako je on imao zadnje namere, to je sve stvar njegove glave, ja to ne mogu da znam. Dobro. Kaže ovako. Stavljen je u svršen čin, nervozan je bio, uopšte nije hteo da učestvuje u toj emisiji i tako dalje. Nije mi preostalo drugo nego da se nervira, on je rekao to drugačije, na primjer, zbog producentkinjenog prenemaganja
ispitivanja svake moje rečenice u vezi sa bilo čim, to je trebalo izdržati, zatim zbog bestidnog koketiranja, prenemaganja kojem je išlo na živce čitav dan. Zbog lažnog moralisanja i insistiranja na tome kako je taj rad ne znam koliko humana, zapravo se socijalno ugroženi ljudi izlažu medijima zarad njene lične promocije, zbog činjenice da je generalni sponsor emisije firma koja ima kladionice, a znamo da je to trenutno najveći problem. On je car, čovječ. Ali da podsjetim, optužen sam javno osuđen zbog seksualnog uznemiravanja i zlostavljanja, evo da preciziram. Dotičnu gospođicu sam, dok smo se približavali kući socijalno ugrožene porodice, sasvim neplanirano, pipno ili pljesno po dupetu ili pak štipno, pojma nemam sad. To nema nikakve veze sa seksom, barem ne s moje strane. Hteo sam da joj nekako dojavim da nemam više šta da me satarala u ponižavajući položaj. Nekakav zadnji pokušaj da odustane od grubog upada u intimu jedne porodice, nesretno artikulisan, kvazi drugarski alarm, seksističan možda, seksualan ne. Pazite ovako, prvo... Gde je tu, molim vas, on car? Pazite, on je jako intelektualno vrlo jak čovek, mislim. Po meni je idealan u nekim stvarima, u nekim razmišljanjima, u nekim komentarima. Da li je to trenutak bio njegov pad ili trenutno nešto što je loše uradio, to se svakom desi. Ja ne verujem da i jedan čovjek postoji u svetu koji nije nešto pogrešno uradio nekad. Je li tako? Apsolutno tačno. Naravno da je to pogrešno. Pa i on kaže da je pogrešio. Ali, paste, ne može o njemu na osnovu jednog dodira zadnjice, da se priča kad je on 1000 puta bio idealan čovek, objasnio šta je autoritet za Tita i za... Je li trebalo da se izvini? Pa možda je trebalo da se izvini. Eto, to. Pa ja isto smatram da je možda trebao da se izvini, ali da se izvinio, onda bi potvrdio da je to imalo seksualnu konotaciju. Ja nekako, kako bi rekao, mislim, ne bi nešto da ga branim i to, nažalost, je on već suviše upao u tu priču branjenja samog sebe, te zbog kladionice, te zbog ovog, te zbog onog. Napravio si problem, brate, u verovatno smanjenom nekom nivou svesti, verovatno, kaži, žao mi je, doviđenja, ne mora njoj direktno da se izvini, nek se izvini produkciji ili nekom drugom. Da. Šta je tu bilo, ja nemam pojma, mislim, meni nekako logičnije deluje ako je hteo da je zaustavi, on u stvari objašnjava da je hteo nju kao da zaustavi, da ona ne uđe odmah tu sa kamerama da upadne kod te porodice. Pa dobro, više... To je neka kao ideja. Da, ja to doživljam više kao da je hteo malo, tako ženu kad želiš da poniziš, malo je onako šljapni, jel? Pa, ja mislim, ja ne znam stvarno šta on misli u svojoj glavi. Pa ne, ja vas pitam, evo sad pustite Ramba, zato što je jako teško da birate reči, zato što je reč o nekome koje je javna ličnost i tako dalje. Pa ne znam, ne znam šta je. I koga volite, ali ajde ovako da vam... Ja njega poštujem. Ja ga poštujem, da, ali ne mislim. Dobro, pa poštujemo njegov rad, apsolutno, on je veliki umetnik. Ali ne pričamo o tome, ne znači da mu je pesma loša zbog toga što je ovo uradio. Ja vas pitam o drugoj stvari. Dakle, da li je normalno danas i da li muškarci misle da imaju pravo da kada nemaju dovoljno argumenta. Tako je, dovoljno. Ne daj Bože da je tako, ali očigledno da evo i najinteligentniji među nama imaju takvu neku ideju. Ja kažem, mogo je da uhvati za rame, ako je ono što on kaže da se desilo, on je mogo da uhvati za rame i da kaže, izvini, sačekaj, nemoj da upadamo i ovo ono. Ne znam odakle mu ideja baš. Bravo, bravo. Znači, upravo to. To je bila i tema ono kad je... Znate koji političar, novinarku, mislim da ne pominjemo šta, jednostavno opet je to stvar stila. Znači čovjek mora sebe da kontroliše, pogotovo kad je svestan da su žene moćnije od muškaraca, vraćamo se na tu priču, moćnije su i mogu sad, pogotovo podržane i od države i od svega, da razbiju svakog muškarca. Prema tome, u svakom pogledu, i da ne govorim o seksualnom, nemojte to da me pitate, tek tu mogu da poraze muškarca, kako god hoće. Samo bi bilo jako dobro, ja se izvinjam što upadam, ali, znači, jako bi bilo dobro da žene konačno, ovo što profesor priča, da sve žene shvate, ali sve žene, ne samo ove žene koje su se probile, uradile nešto u svom životu, ne znam, imaju firmu, ne znam, ili jako nešto dobro rade i tako dalje. Znači, nego sve žene.
upravo da ne bi bilo ove priče što smo pričali malo pre o tome koliko posto, ne znam, žena dobija džeparac i ovo, ono, žena je šef, moja baba pokojna je pričala, znači, žena je vrat, muško može bude glava, ali žena je vrat. U Americi ima ona varijanta kao, ti si gazda kuće, ti držiš daljinski, ali ja biram kanale, kraj. I to je to. Hvala vam mnogo na gostovanju. I hvala na razgovoru. Hvala vam. Sve u svemu. Daleko smo mi od toplesa na bazenu. To je zaključak. Daj Bože, možda budu skuplje karte. Vi ste imali dva muškarca, ali ste jači od obojice. Kako, jedno sam se izborila sa vama. Hvala vam.